ide što me uvatine kad sam otinja u pičku, mat. Ne ide, da nismo legli malo da predanemo od parizni čapunj. Smejanje. Tupo, pa prilegni ti je. Neka, neka. Meni majka rekla da ne ležim na ladnu zemlju. Pa brale, ona ti rekla da čuva svikiri, a ti si ih izgubio u prošle epizode. Jebi da gepu stava da radim, ali zato ću ovi novi da vezujem sa selotip kad kidiše. Čuti bre, tupo, nabijem ti ga majke. Ha, je to? A što mu non stop suješ majku kad ima mnogo dobru sestru? Ne seri. Ekseri. Ali sam ti pričao ja možda kad sam je bambusao pored Belički kej? Nisi. Nisam. Nisi. Nisam. Nisi. Svršim ti po sisi. Metalik. Smejanje. Politika je sranje. Dobro po... Ću ti bre tupo nabijem ti ga majke. Nego šta kažeš gepo, bambusao si, a? Pa si barem razbio ili? Pa de nisam, otelio sam jed kurac. Nisar. Ma ekser, iba te pazi. Prolazim ja pored Beritske keje, onako, znaš, idem, hodam sad kao zombi. I vidim pičku, mlađa neka, razumeš? I ja malo pogledam ono tupina sestra, razumeš? A mene te odbola kurac, ja sam mogu da priđem kome hoćeš. Imao sam mudak i bostani, razumeš? Prilazim ja, šta, bio sam mlad, lep, pročela, zvitak, jebi ga. I priđem ja, mic po mic, mač po mač i počnem spiku. Ćao mače, kako si? Kaže mi, gde ti čale, gde ti tupa? Ćao gepo, pa ne znam, valjda otiši da hvati u Beovice. A kaže mi, jesi bila skoro na pijac? Maturi. Šta je to, lebativen? Ju, a šta je to, gepo? A, pa to je ovo pozadive. A šta je to? Pa to je to. Pa gde je to? Pa tu je, evo ga, jel ga vidiš? Ne vidim ga. Ne vidim ga ni ja, ali je tu. Ajde, gepo. Ajde, ovi, da si masna, neće da uđe. Šta, da, čekaj, da nisi se delo si na neki zejti? Nisam, šta ti je sad? Ajde, gepo, ajde. Čekaj, vidiš da mi imu štice sad je vod pozadi. Beži, bre. Evo ga, gepar. Juda, to nije moj čale. A šta je ako tvoj čale? Šta je, mislim, on možda me juri, ali ne možemo vatiti iz bicikla, ili ga. Nego, spusti ti te nožice dole da ti čiča pokaže put do 3 metra iznad neba. To ušto mi se diže kad se ovako serem. To, pičko, to, siso, opa, nije debeo, nije debeo, tuta, uf, kurvo jedna ruta. A, ko je kurva? Ej, opet. Kurva, brestino, no. Ej, deće se, ej. Točno sam znao da imam sestru u kuru. Ćuti bre, tupo nabijem ti ga majke i sestre. Nego, gepo, nisi nam rekao kako je vagina, jel uska ili široka je? A dobre, stvarno nisam vam rekao, izvini je to. Pazi, ima toliko usku pičku, da tu ne može ni mada uđe, mislim. Ne se, kako onda tvoj kurac ušao? Ha, e jebi ga, je to nisam mislio bukvalno, nego antagonistički. Antagonistički? E, to je već druga stvar. Tupo, kaži Dino. Neću. Kaži Dino, evo ti. Neću, će mi izjebeš nešto. Pazi ga. Neću familije mi kaži Dino. Dobro, ajde. Dino. Na govno si Zino. Evo, pošteno, uvek izjebem. Pa da, lepo, i nije ti toliko teško, tako? Nije ti toliko teško. A pazi ga i tupa. Da si ti normalan tupa, šta si rađe? Pio te usta, će ti uleti neko vrapče. Pa na govno sam Zino. Šta je sad? Čekaj! Ja ću familije mi! Smejanje.